Aleksa Perović privukao je pažnju publike još kao učesnik Zvezda Granda, gde je i osvojio prvo mesto. Iako se jako mlad ostvario u ulozi oca, karijeru nije zapostavio. Nedavno je učestvovao u popularnom reality programu, a mi smo sa njim sumirali utiske. Gledamo Aleksu i rubriku 5 od 5. Sve to što je vezano za javni posao, za kamere, za svetla, za taj moment, ajde kažem, pritiska nekog na meni, to mi je prosto onako lepo, pogotovo kad su neki stručni ljudi kao što su u takmičenjima za pevanje bili stručni žiri tu, a ovamo na Survivoru su bili, ajde kažem, fitness treneri i svi stručnici iz sveta kojem ja ne pripadam. Tako da mi je zapravo to jedan veliki izazov i onda mi je zbog toga jako zabavno da se nađem u takvim nekim novim situacijama. Mislim da mnogo učim iz toga. Ispunile su veliki deo mojih očekivanja, ali opet ja od sebe verovatno očekujem dosta. I onda je to i veliki problem, ono sam u Survivoru opet bio negde prvi, tako što sam ispao prvi. Tako da uvek moram negde da očekujem nešto da uradim dobro. I ta očekivanja su upravo ono što je bio, ajde kažem, možda jedan od najvećih pritisaka s kojim sam se borio tokom baš Survivora. Upravo to o čemu sad pričaš, taj moment da sam navikao da idem na takmičenje, da dolazim u finala, da pobeđujem, da nešto se tu eto dešava i kažem ta manja takmičenjima o kojima nismo govorili, sam ili pobeđivao i u govornju poezije bio 4 godine prvak i tako dalje. Nekako sam navikao i sebe, ljude oko sebe da negde budem prvi, eto, i u Survivoru sam prvi ispao, ali opet sam uradio nešto što verovatno većina mojih kolega ne bi želela, baš zbog toga avanturističkog duha. Mislim da su takmičenja zapravo odličan put, ali ne jedini i ne i... Mislim da preko izdavanja albuma i pesama takođe može da se uspe, onako čisto eto, svojim talentom i svojim radom i naravno sa mnogo sreće. Ljubav predstavlja za mene, ajde da kažem u najširom smislu, pa poštovanje i razumevanje. Nekako su mi to nekako prve dve stvari koje mi uvek padaju na pamet kada je u pitanju ljubav. Naravno tu sa propitne stvari, strast i tako dalje i tako bliže, ali nekako čini mi se da su ova dva pojma primarna za samo postojanje ljubavi. Bilo je puno iskušenja, ali opet ne mislim da je u toj situaciji je prosto i Milica, ja smo to želeli. I mi smo radili na tome da prosto, ne znam, stvorimo sebi skladan, da kažem, brak u toj bazi, da možemo da komuniciramo kao što i dan danas komuniciramo. I to je ono što je jako bitno. Tako da jeste bilo teško, ali mislim da su to izazovi sa kojima sam se dobro nosio i ti momenti kada drugari idu, ne znam, u kafanu uveče u grada, ja nunam bevu, ali eto, sad su one već i velike, tako da sad mogu ja u grada, oni će tek da nunaju bebe. Sad mnogo drugačije gledam, iskreno, baš potpuno drugačije, baš sam zato i navajao ova dva pojma kao pojmanje ljubavi, mislim da to ne bih rekao pre 2-3-4 godine, ali evo sad mislim da je to tako i prosto ispunjena sam sa te strane i roditeljske i te emotivne strane, tako da mislim da na ljubav sad gledam nekako rasterećujuće, u smislu volio bih da ljubav bude ono što jeste zapravo, onako jedno potpuno rasterećenje, potpuno onako, da ostanem svoj, eto. Trudim se da radim što bolje mogu i ajde da kažem da sam u horoskopu vaga, ko veruje sve to, eto, balans mi je vjerojatno jača strana i zapravo mislim da sve jeste u tom balansu i stalno pričam ljudima kako je izuzetno bitno praviti balans, kompromis, kako je izuzetno bitno praviti, ajde da kažem, listu prioriteta baš zbog tog balansa da bi se neke stvari dovele u balans. Tako da balans je za mene mnogo, mnogo, mnogo bitna stvar, a da li ga dobro radim, vidjet ćemo kroz godinama, mislim da za sad da. Mogu možda da kažem da je jedan od najtežih trenutaka onda kada smo Milica i ja izgubili prvu bebu. To je bio jedan od težih trenutaka gde sam ja baš bio na takmičenju Zvezda Granda i gde je to onako bilo prilično potresno da kažem za mene jer smo mi želeli da hvala Bogu imamo dvoje dece jedinih i sad znam zašto je to što kažu dobro, ali u tom trenutku mi je bilo jako teško i osvestio sam da prosto neke stvari, toliko stvari u stvari životu mi planiramo i želimo, a
ne pitamo se baš mi za mnoge stvari. Za neke da, ali za neke baš i ne. Tako da mi je to onako bio jedan, da kažem, šamar realnosti. Naravno, posle vrlo kratkog vremena je sve bilo kako treba i došlo na svoj red, na svoje mesto. Ali taj trenutak mi je bio onako baš, zato što sam tada u tom trenutku pevao baš za ugovor, za prolaz u polufinale, ja mislim, Zvezda Granda, kada je ona bila u Novom Sadu, kada se sve to dešavalo. I ja sam onda znao da ja nisam tu i da se stvari dešavaju, a da moram biti ovde zarad karijere, zarad, nije moram, pa čini, ja želim i biram da budem tu zarad karijere, zarad svega i zarad cijele porodice, tako da, ovaj, naravno i Milica je to razumela u tom trenutku, ali mi je bilo izuzetno teško. Pogotovo što je neko pre toga, ja mislim, pevao baš neku pesmu Sine ili tako nešto. Bila je onako baš scena gde sam ja bio u fazonu, ono kao, okej, okay. Ide, uči iz ovoga ili šta god. Zapravo sam skoro razmišljao o tome, ovaj, onako koja je moja neostvarena želja. Ovaj, jer stvarno sam dosta toga ostvario što sam hteo, sticajem okolnosti, radom i tako dalje, ali želja mi je da napunim arenu, definitivno, i da budem u tom smislu pevač koji će da radi koncerte i da ima svoj album i tako dalje. To mi je negde želja. Želja mi je naravno sa druge poslovne strane da radim neke svoje biznise i privatne projekte koje radim sa strane, to mi je isto negde velika želja da uspem u svemu tome i da posložim upravo s tim balansom i muziku i taj neki privatni posao. Ali ajde da kažem, izdvojio bih tu arenu i album. Priča po priča i stigli smo do samog kraja naše današnje emisije. Nadamo se da ste uživali. Vidimo se već za 7 dana, u isto vreme i na isto mesto. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.